golu Serbia Opena, Vlade Divac. Pa da, kao četvrti sudija koji nema šta da radi na klupi, onda uzem mikrofon i malo se, eto tako, šalika koliko može i koliko poznaje fudbalsku igru. Momci igraju odlično, ja sam zaista zaprepašćen, obzirom da ekipa Montevideo su sve glumci, oni nikad nisu igrali. I prvi put u životu danas vide fudbalsku loptu. Tako je, igrali su sa krpenjačama u svoje vreme, ali ovo je sad ne. Dok ekipa nezaboravljenih asova zaista se dobro drži. Pa lepo, lepa ideja, lepo raspoloženje među igračima, navijačima, lep povod i bilo je zadovoljstvo biti deo ovoga. Moša Marjanović je propustio priliku. Zove Moša. Reci Čavi. Teško se znači se i zaista iscrpljujuće, ali je bilo uživanje i zabava i hvala svim ljudima koji su došli i rekovičali ove i dobro. Šutni u gol, Batko! Bilo je vrlo interesantno i moje prvo iskustvo da igram na ovako velikom terenu sa fenomenalnim saigračima i bila je velika zabava. Ja mislim da su svi zadovoljni. Zaista su ljudi imali prilike da vide dobar deo vrhunskih predstavnika našeg vrhunskog sporta na jednom mestu, jedan lep događaj. Nadam se da će ovakvih prilika biti više. Koji tim je bio bolji na terenu? Onaj koji je pobedio uvek.